Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, danas testiramo jedan zanimljiv monitor. E sad, fora kod ovog monitora što je to pod navodnicima pristupačan monitor. Pristupačan je kada pričamo iz perspektive profesionalne obrade fotografija. Ja sam hteo da dovedem nekog profi fotografa i na kraju sam završio sa in-house Isusom. Ok, šta je suština? Suština je da su manje više svi fotografi koji su baš profi, kojima je to jedina, kažem, obaveza i jedina strast na svetu, negde otputovali, vreme je letnih sezona, tako da nismo mogli to organizujemo, ali ne mogu da verujem da sam totalno ono bio slep pred očima, da mi je sve vreme čovjek bio praktično pored mene. Nisam profi fotograf, ali mogu da pogledam. Ali si poluprofi. Pa da, mislim, zarađujem od toga. E, ok, znači čovjek između ostalog živi od toga, inače ovo je Jovan, naš kamerman, popularni Isus, popularni kum. Pa ne tupimo mnogo, danas na testu imamo SV240 monitor i krenut ćemo detaljno o svemu nakon introa. Ok, spomenut ću specifikacije, ispričat ću šta monitor može. Manje više ću se ponavljati jer smo već imali SDPLV monitor na testu, to je jedan od tih monitora, tako da u opisu obavezno pogledajte taj link. Suština je da je ovo entry level monitor u profesionalnim vodama. Ono što je zanimljivo da je dobio jednu prestižnu nagradu kao best budget profesionalni monitor. Evo sad u kratkim crtama ti ispričam. Dakle, šta je zanimljivo kod njega? Pre svega zanimljivo je njegov odnos dijagonala. Nema full HD, nego ima 16, to jest nema 16:9, nego ima 16:10 odnos dijagonala. Što to znači? Umjesto da ima 1920x1080 piksela, on ima 1920x1200. A to mnogo znači kada slažeš bilo kakva dokumenta, kada se baviš fotografijom. Ajde, manje i više širina, 1920 je dosta široko. Mislim, navikli smo se svi na full HD, imamo to na telefonima, ali da kažemo, ta dubina je jako bitna. Monitor ima 10 bita panel, pravih 10 bita. Vidi se iz aviona ako čim sedneš, da su boje preprecizne. Fabrički je kalibrisan, dobijate u paketu i calibration report. Ono što je zanimljivo da imate i software s pomoć koga možete da kalibrišete ovaj monitor ako vam treba iz nekog razloga da ga opet podesite. Jedino što za razliku od skupljih varijanti, ovaj monitor praktično ne dobijate kolorimetar. Ali možda koristite neki kolorimetar, recimo mi smo koristili X-Ray da bismo vidjeli kako se ponaša i da još jedanput prođemo kroz taj software koji se by the way vezuje za sam monitor, ne može da koristiš ni za što drugo. Da, super. Sad ćemo Jovan i ja da zamenimo mesta, Jovan će sedne ovdje da upali par svojih fotografija, Isus foto. Da, samo da napomenemo i fun fact da su fotke fotografisane 1000D Canonom, koji je jedan od prvih digitalnih fotoaparata, evo, serije tog tipa, znači ima onako analogni šum sa tim digitalnim. To jest i sad vidjet ćemo da izgledat će, ja mislim, jako zanimljivo da probam da izvučemo senke, da imamo kako se highlights ponašaju, kako se kontrast ponaša, kako se sve ponaša generalno u Lightroomu na ovom monitoru sa kojim ne možete da pogrešite. Imamo RAW fotografije, što je jako bitno. Always shoot RAW. Znači, to je prva stvar, uvek RAW, nikad JPEG, osim ako nije baš za ne daj Bože. Pa dobro, mislim, JPEG, JPEG, kako god ga zvali, fazon kod njega je što, ja mislim, treba fotkati jedno i drugo. Klijent ti traži da mu isporučiš brzo i dobar fotograf se, za razliku od onog koji je loši ili manje profesional, razliku je tome što on će dobar JPEG da ubode iz prve. A RAW format služi da se igrate onako hardcore sa tim i da izvučete maksimum iz neke fotografije. Naravno, ko voli da se igra. Ali svakako, ovo što kaže Joca, RAW format uvek. Znači, mi uvek sve što fotkamo idemo JPEG plus RAW, tako da nema greške. Ako se radi posao, RAW mora. Tako je, tako je. Ja sam inače detaljno zapisao o čemu sve treba da pričamo kada je reč o ovom monitoru. Ok, ti si to sad uvezao u Lightroom. Onda uvezao u Lightroom. Koju ćemo fotku da obrađujemo? Da li ovdje možemo da izvučemo nebo? Pa mislim da možemo, ajde samo da imamo što još svi imamo, pošto ovo je baš stari, neki folder ima možda mjesec dana, ja sam tu opalio sam ukupno 50 fotki, jer kao malo sam odmarao na Dunavu, bilo je lepo. Evo, na primjer, evo promo, ovo baš ima i boje, i topla je, i ima nebo i danje, ima dosta svetla, tako da... Inače, sad se nalazim u jednom od Adobe-ovih programa, ovaj monitor je 99
100% pokrivenost ima Adobe RGB-a i 100% sRGB-a, tako da je praktično nativan monitor za jednu ovakvu priču. Da, mislim da se skroz dobro ponaša sa obzirom da... I što je najbitnije, imamo, vidi se. Vidi se sve, mislim, ovo je baš arhaizam od tehnologije. Pogledaj ti koliko ti dobiješ pomeranjem highlights klizača, koliko se dobije detalja. Ali se baš vidi, mislim, naš, ko što sam ti rekao malo pre i kad je bio ovaj naš kolega Ješić, znaš, tu se baš se vidi. Da. Znači, pretapanje svake boje, znači vidiš ivicu boje, bukvalno, što je sjajno. Evo, na primjer, meni sad ovo sviđa kako highlights sam. Spucajmo shadows-e kad izvučemo. Da, ovo je već do aparata. Da, ovo je starost. Ovo je prosto godine koje su prošle. Da, vidi se svaki gradijent. Stvarno je sjajno. Sve se vidi prelaz boje. Baš se vidi, vidiš kako ono sitnice. E sad, vidiš šta je zanimljivo kod ovog monitora? Ajde, odzumiraj fotku. Kada klikneš ovaj taster ovde, ti sad klikneš, imaš black and white da vidiš, znači da ćeš u Adobe RGB-u da radiš ili ćeš sRGB-u. E sad, što je sjajno? Ako ostavim ovde i sačekam 3 sekunde, na bilo kom od ova tri moda, ostaje crno-belo i sad ti radiš i obrađaš crno-belo. Zašto je ovo super? Super je tako što možda se igrate sa podešavanjima i da jednostavno vidite šta će na kraju ispasti. Pa naravno, mislim da je za video. A bez da si primenio filter. Dakle, možeš jako brzo naravno da pogledaš. Ok, mi ćemo se naravno vratiti u Adobe RGB kolorni profil. To u Lightroomu, na primjer, nije toliki problem sa tim black and white-om, ali naprijed već vidim za video. Ono, ako bih volao da mi izgleda kadar crno-belo, preću da upalim to nego da stavljam filter koji posle moram da eksportujem i sve, nego ću da eksportujem RAW file ili ću RAW file pustiti u crno-belom, što je sjajna fora. Ili možda biraš da ćeš u sRGB-u da edituješ ili ćeš Adobe RGB-u. Pa i sa drugu foru. Kada ta isti taster zadržiš 5 sekundi, znači 3, 4, 5, 6, evo ga, kasnije, mogu da praktično izaberem, vidiš, ovde da uđem i da mi recimo na ovaj prvi ne bude Adobe RGB, nego recimo uđem i sad izaberem da mi to bude, otkud znam, REC 709, DCI-P3, DCOM, Darkroom, Custom 1, Custom 2. Dakle, neke svoje profile mogu tu da ubacim, što je samo po sebi sjajno. To je sjajno, mislim, imati slobodu da imaš kolorne profile, još ako imaš kolorimetar, je super, jer stvarno odlična priča i za sve, i za foto, i za video, i za dizajn, mislim, ovo je on all in one. Izvini što opet prekidam, ono što je isto zanimljiva ergonomija, dakle, nijedan profesionalni monitor ne može da se nazove profesionalni ako mu ergonomija nije 100% prisutna. Šta to znači? To znači da možda ga pomerate u svim pravcima, mi smo ga sad spustili ovde čisto zbog snimanja, evo, može ovako da prekrijemo. Ono što je sjajno kad idemo u portret, samo ovo da kablove ove rešimo, kad idemo u portret, vidiš, ne moram da savijem monitor, samo ne kači nigde, nego jednostavno idemo što bi se reklo, bez problema. Sad je ovo idealna situacija za monitor je da bude u visini vaših očiju gornja ivica. Kako ne, ovo je super. Da, pogledajte koliko ovo ide iznad, što i možda bude jako nezgodno ukoliko ste visok čoveka, standardna stolica, znaš. Ono što je isto bilo sjajno, što smo prilikom importovanja ovih fotki, odnosno kada mi je on dao karticu, zabao sam u čitač kartica koju imate sa strane. Tu između ostalog imate i dva USB porta 3.0. Šta radiš sa, pričaj mi. Pa evo, na primjer, sad gledam, viš kako se vidi jasno aberacija, znači u životu nisam video jasno aberaciju kao ovde. Viš kako se vidi zelena, jarka zelena. Da. Vidiš, no, to se vidi baš, a ovde se vidi na keca. Znaš, što je jako me oduševlja, vidiš i ovde, isto čak i na zelenom se vidi zelena hromatska aberacija, što je stvarno ono... Što jeste poenta profesionalno... To ti treba, mislim, jer ako radiš neki product fotografiji, sad ti ako imaš tu neku zelenu ivicu oko nečeg sivog, može da se desi, ono može svašta da se desi, jer je to ipak... E sad ovaj monitor, možda i od svih koji smo testirali, najviše za fotografe, zašto? Zato što kada ti imaš praktično monitor koji ima veću rezoluciju, ali nema mnogo veliku rezoluciju, ti praktično isto u momenta dobijaš i video monitor i onda se mahom koristi za video, ali za fotografiju to nije toliko bitno. Istina je, više ćeš scrollovati, više ćeš zoomirati, ali isto je takođe istina da je najbitnije da imaš tih 10 bita, dakle bitno je da imaš 10 bita pravih. Da. Naravno, IPS panel je u pitanju.
No, mislim, sama dubina signala je jako bitna, čak i kad snimaš i kad evo vidiš na... Da. U, dobro si ovo. Se to vidi. Jasno. Jako dobro se to vidi, znaš, sad izlači neke roze koje nisu bile tu. Znaš, ja sad to mogu da vidim, ja to napišem. Da izgleda kao da ovo si već napravio zalazak ovdje. Pa što i jeste bio. Inače, šta je zanimljivo, uz ovaj monitor ne dolazi HUD. HUD je onaj, da kažemo... Leptir. Pa leptir, nismo ga nazvali leptir. U principu, ovo je neka situacija u kojoj bi nama HUD pomogao. Inače, ono što je jako bitno da shvatite, da u ovom momentu u nas biju dva reflektora, razvaljuju nas, a mi gledamo monitor u kontri. Da, malo slabije vidimo. Dakle, u kontri malo slabije vidimo, ali pored toga što slabije vidimo, sve smo uspeli da vidimo. Sve. Dakle, kada ću malo preterati sa saturacijom. Ali... Kada bismo imali HUD i kada bismo normalno gledali ovaj monitor u normalnim uslovima, oni su normalni uslovi, su test uslovi, mislim test, snimamo ovom video pa zbog toga, ovo je bila skroz druga priča. Jako je bitno da se razume da možda dokupite taj HUD tako da on ne dolazi u paketu, možda dokupite. Da, ovo. Znaš šta je ovo? Da. Pršina na senzoru. Pršina na senzoru, da. Znaš, otprilike ti to ne vidiš čak ni... Znaš, šta bi bio problem? Recimo kada biste ovu fotku sad krenuli da eksploatišete i recimo napravite neki fototapet, kada biste pustili na dobro štampaču ploteru ovu fotku, sa ovom mrljom biste bili jako nesrećni preko celog vida, vidjelo bi se. I to vidiš, naprimjer, to na običnom monitoru ne možeš da vidiš kao kad upališ ovaj njihov Remove Chromatic Aberration. Boga mi, ja ono vidim, 50% vidim, 50% ne vidim na običnom monitoru. Ono što je zanimljivo da uz monitor dobijate DisplayPort na mini DisplayPort kabel, tako da možete i uz neki Mac da ga koristite. Ono što je izuzetno bitno da je ivica, odnosno bazel monitora, to jest bezel. Bezel. Bazel je grad u Švajcarskoj. Veliki pozdrav za Roger Federera. Aj, kad sam već tu i kod Roger Federera, pitaju Amerikanci Rogera Federera why Switzerland? I on im kaže well, the flag is a big plus. Ima smisla. Sad zašto je plus? Kapiram da je to zbog banki. Da su svi oni u plusu. Jesu Švajcarci. Uglavnom, bezel je izuzetno tanak, tako da možda ne bi bio ovdje loši ni neki dual ili triple monitor setup, upravo zbog tog tankog bezela. Meni je izuzetno brzo, kretanje kroz meni je izuzetno brzo, možete sve u sitna trepca da podesite. Sad ja upravo gledam što se tiče stvarno za fotografe, mali monitor, ono ne zauzima mnogo prostora ako imaš malo manji radni prostor kao ja. Daje sve što ti treba, bukvalno ovi detalji, ovi momenti, vidiš ovdje kako se vide prelazi jasno. Znači jasno vidiš prelaz iz bele u ljubiča, u roze, u brown, znači stvarno sam oduševljen. Iako sam gledao prošli put Nešića kad je radio, nisam ja sedeo i radio kao da bi video to uživo. Pritom vidiš na RAW-u koji ima 20 godina. Maltene, vidim ono... Arhaičan RAW. Dajde ovdje da vidimo, da izvučemo. Ovdje je recimo problem kod ove fotografije što imamo dosta toga, da, podeksponirane i ono, želimo da izvučemo to što možemo iz Shadowsa. To je generalno ovdje odnosno malo senki. Podeksponirane fotografije jer posle dozvoljavaju više slobode u editu. E sad vidiš, mi ovdje se sad iživljavamo sa ekspozicijom, znači već je na 1.4. Ti tačno vidiš da li si ono pojačao i grain koji je uvijek tu ili nisi, kao nisi, znači ti možeš tu još. Pogledaj koliko ovdje, viš tek sad vidiš grain. Da, jasno. A ovo na običnom monitoru prosto to nema šanse da vidiš. Čekaj, zamenili smo mjesto, ostao mi Sokić. Nisam stao, da. Ali kad naučiš monitor, živeli, svakako nije problem samo u tom procesu, može mnogo vas da oslepi, bukvalno. Znači da izgubite oči jer ćete raditi non stop, ovako ćete buljiti ovaj ekran pa ćete da zoomirate. Tako da u suštini, koliko košta? Ja mislim da je on Gigatronu, imate link u opisu, koliko sećam, oko 60.000 dinara. Nije malo, ali... Nije malo, ali za 60.000 dobijaš... Ako praviš pare od fotografije... Upravo to se da kažem. Uzimaš ono. Upravo to. Znači, ako praviš novac od fotografije, na ovo treba gledati samo isključivo kao nalat. Kao nalat. Naravno da može bude savršen i za neku multimediju, da pogledate neki film, a da će vam biti čudno kad gledate u 16:9 neki film pa da imate gore i dole crne barove. Ali recimo za gaming možda bude zanimljivo, imate malo veću rezoluciju. I generalno gledamo 24 inča je sasvim prihvatljivo za obradu fotografije. Još jedan put ponavljam, dosta ćete scrollovati, ali bože moj, mislim... Za fotografiju ti baš i ne znači kad imaš veliku radnu površinu jer te zbunjuje. Mnogo tu ima svega,
ovo je mnogo si usmereniji na posao, što je jako bitno i sa te psihološke strane. Ona ti u centru je, kad imam dva monitora, ja ovdje stavim fotku, ovdje stavim nešto drugo, ja već odmah sam odvojio svoju pažnju. I to isto je jako bitno, zato su većinom ti monitori, ono, malo manjeg formata. Bolje je za rad, u suštini. E sad, naravno, ukoliko vam treba veća rezolucija, veća radna površina, da, vidi ovo. Ma, mislim, strašno, ne želim da... Da, osta jako ovo je... Da, sjajno. Dodam, ima ti veću dijagonalu, testirali smo. Bitno je samo zapamtite SWW. I to je jedno što treba da vas zanima u portfoliju BenQ-a kada pričamo o profesionalnim monitorima. Koji ti trenutno koristiš aparat? Koji ti je glavno telo sada? 7D Mark II. 7D Mark II, da, okej, okay, to je... To je ono... To je najbrži krop. Pa da, on je ono full frame među kropovima, tako ga zovu. Ja mislim da je jedan od prvih koji imao 60 fps video. Mislim da je jasno, bez autofokusa do duše. Ali da, i ono... Zver od aparata. A kažem, da, ovaj on kaže delovi sa kojim objektivom je to bilo. Sve to pamti. Da. Sve pamti. 24 mm, 2.8 SMT. Dobro, ovdje nije, ne vidi se tolika pa razlika. Dobro, kako se ne vidi, ne znam da bi. Vidi se jer ovaj baš bila podeks ponirano. Ali pogodaj oštrinu ono. Svakako, da. Tačno vidiš da, kako ali, si, kako je radio sharpening, a na običnom tako, ekranu bi ti izgledalo ovako isto. Ali ovdje je fazno što bi ti sad ovu fotku realno pustio na Instagram, da me razumeš? Da. I cela suština je da ljudima ta fotka na njihovim telefonima i uređajima bude lepša. Šta god odade ako se lepo uradi izbaciš na te manje medije. Koliko su ove gume, koliko su dobile svoju senku i koliko ih je... Teksturu. Da. Koliko ih je ofarbalo sunce sad kako treba. Pa da, vidiš ovdje, vidiš detalji. Šta je zanimljivo, kad pogledam ovako fotke, deluje mi kao da si novi dodao neki element, u stvari samo si izvuko kako treba, senke. Pa da, izvuku si senke, vidiš kako... Da. Ali opet, kako što sam rekao i malo pre, ponavljaju se 55 puta, to se na klasičnim monitorima, ne da se ne vidi, znači moraš da bude da priđeš. E sad, šta je jako bitno da nas razumete, nije sad ovo moment... Ne možeš da ti obrađuješ fotke ako nemaš ovaj monitor. Možeš. Ne možeš da ono ništa uradiš, znači onda mora ovaj monitor. Nije u tome stvar, ljudi. Stvar je u tome da samo ovo skapirate kao vrhunski alat koji će vam olakšati život. Pritom vrhunski alat koji stvarno malo vredi kad... Mislim, malo. Pa to je... Dosta vredi, ali ako ti zarađuje lovu, sve nema problem, realno, na primer. Realno, koliko može da se uzme novca fotkajući jedno veselje, ili kažem svadbu, neku nešto? Pa može, znači sigurno 100 evra. Sigurno. I ko što sam teo sad njima da kažem, na primjer, ja sam imao problem u fotografiji, na početku dosta prepucam fotografije, znači to je saturacija, to je sharpening i to kad se prebaci na medijalno, na telefone, kad to malo kompresuje sve, kad to izgleda još bolje, izgleda malo čudno, izgleda surrealno. Ovim monitorom to izbjegavate, sad ja sam već 3 godine radim na istom monitoru pa sam ga donekle naučio pa prebacim na telefon, pa opet gledam na mom telefonu koji je Huawei pa gledam moja devojka ima iPhone pa kao upoređujem. A ovo ti sprečava, daje ti vremena u stvari. Ne oduzima ti vreme taj moment, ovaj monitor, što je jako bitno. I zbog toga da se ne ispališ sutra pred klijentima, da im daš fotku koja je na LSD-u, bukvalno. A jeste, mislim, neonske boje, da to sve puca. Meni se desilo par puta da je bilo malo čudna situacija, ali kao sačuo sam rove, kao poslao sam par probnih. I kao malo vidim ja prebacim na telefon, prebacim i rekao, daj malo spusti. Sad je došlo vreme da ocenimo monitor, ja u principu u glavi imam neku ocenu. A evo ako istovremeno ćemo, kažemo na 3, 2, 1, znači ocenjujemo od 1 do 10 kolorni prikaz. Znači od 1 do 10 kolorni prikaz na 3, 2, 1. 3, 2, 1, 10. 11. Dobro. Opet ti si se nagledao više monitora tog tipa i kapiram da ti pa imaš... nema šta, mislim od 1 do 10 ovo je 10, ok. Kapiram da si ti napravio foru 11. Pa ono, oduševljen sam. Stvarno je dobro. Oduševljen sam jer sad vidim da iz fajla koji ima 100 godina izvlačiš nemoguće stvari. Mislim, baš je ono... Vidiš šta si uradio. Pa dobre, hvala. E sad, naravno, njegova problematika za neku, da kažem, ono... Ne 100% profesionalnu priču, mislim, ovo je profesionalni monitor, nego... Za neku ozbiljnu priču, neki studio, potrebna je veća rezolucija. Mi koristimo PD3200U, to je za kockin računarom monitor. Ti kad se navikneš na 4K u 32 inča... Jeste. IPS 10 bita isto... Na onaj joypad, kad se navikneš,
Mislim, nešto da kažem. Ali cena, mislim, cena je... Cena razvaljuje. To ti kažem. Cena razvaljuje. Ali, moj vam je neki savjet, ukoliko se odlučite za jedan ovakav monitor, ne morate čak ne kupiti dva ovakva. Mislim, dovoljno je da kupite još dva neka obična monitora koji ćete staviti... 50 evra na kupujem prodaje. A da, na kupujem prodaje 50 evra, stavite ih levo i desno, čisto da budu tu za alate, za tako neke stvari i na kraju dana da vam budu isto referenca za monitor koji mahom imaju ljudi kod kuće. Pa naučiš, mislim, koja li sa zvučnicima, znaš, kad slušaš jedne zvučnike non stop ili gledaš jedan monitor, kad imaš nešto referentno, znaš, kao, kad ja hoću, ako vidim kakav mi je kolor na mom računaru, ja pustim tri filma koja znam kako su kolorisana u bioskopu, i ja otprilike na osnovu toga mogu da gađam, ili kao kad pustiš Vikenda na tanoima, znaš kako će da zvuče na Adamima. Prosto, ako ti naučiš da nađeš tu logiku, taj šablon, to ti je to. E sad, to se vremenom stvara, znaš, ko što je meni trebalo 7 godina, 8 da to sluhovno, na primjer, pronađem. Prema tome, došlo je vreme da ocenimo ovaj monitor sa nekom od X nagrada. SW204 je zavredneo X Best Buy priznanje, ali u klasi. To je jako bitno, razumete, dakle, to nije apsolutni Best Buy. Apsolutni Best Buy kada ne verujete kakva je cena za nešto što pruža takve performanse, ovo nije takav monitor, ali u klasi teško da ćete za ovaj novac moći da pronađete bolji profesionalni monitor. Ne, za te pare, znači morao bi da dodaš možda još jedno 20, ajde, možda ne 20, ali 15.000 da bi imao nešto slično. Možda veće, ali opet ni ne bi imao te boje koje su opet zbog toga da ih kupuješ. U generalnom plasmanu monitor je zavredno X, daj mu priznanje, jednostavno fali mu rezolucija, fali mu dijagonala i to bi bilo to. Pa da ne tupimo mnogo, moje ime je Dule, ovo je Isus, ostanite na Moštri, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, recenziji ili šta god to bilo. Ćao! Svako dobro!